Ako su legenda, zašto ih ljudi i danas viđaju? Tu su bile vrbe. I ja pošla u prodavnicu i sretnem komšiku i čujem šušnjavu šušti kao folija, odjednom izlete ogroman sjaj i nama prelete preko glava i mi se upašile. Pa ja verujem kad sam ga videla, ne bi verovala da nisam videla, pošto sam ga videla, verujem. Zmov. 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 Ako zmaj i muma paduri postoje, ima li razloga za strah? Се появяше па не уморило му. Pre smrti, ako nešto se pravi tu, evo ima 2 kuće, ja se doa cășara ma spusta. Ja 2-3 sări vine, ua, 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 iu, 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 ide okolo. To su umrli i žena i muž. I u jednu kuću i u to je ostale kuće prazne. To zvuči jednostavno jezivo, taj zvuk. O! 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 To je šumska majka. Mnogi kažu da su je vidjeli, međutim nikoga nije povredila, iako postoji. Dobrodošli u Homoljski kraj, gdje vekovima veruju u čudesna i stravična bića. Kad smo mi bili na mleku, ja sam čekala mog Miodraga da dođe da mi pomogne, gore kod čobanina, njega nema i već vata mrak. Ja krenem sa mleko, pomogli smo ovce. Rekao, gde si se zabavio i šta te nema? A on kaže, gledao sam onog pusnika kako leti u pola strane i ode prema Dunavu. Dragica i Zorica, kume iz sela Dobra kod Golubca, imale su nekoliko bliskih susreta sa zmajem. To je prošlo kao vatra neka, ali ide tanko, pa onda sve kako pri vrhu, ono je sve onako deblje. I to je prošlo preko potoka i preko brda i sišlo van prema selu. Vi verujete da je to bio zmaj? Pa ja verujem kad sam ga videla. To sam videla, to ne može niko da mi kaže da nisam videla. A često smo viđali da šumom leti, da ide. Šta je to? Zmaj. Kažu stari da je zmaj. Oko od 1,5 do 2 je dugačak, a ide za njim sjaj, kao vatru da izbacuje. Kažu da taj zmaj nastaje od šarana kad preživi preko 200 godina. Kao zmaje radi sa njima, šta ja znam kako, šta to pojma nemam. Ne znam ni ja kako da objasnim. Sa ženama? Da. On nalazi sam što mu treba. Kad mu se devojka neka svidi, devojčica, on se pretvori u najlepšeg momka, dolazi u snu, dok ne pretvori se u stvarno pravog momka, da se ona zaljubi u njega i posle ona ne gleda uopšte druge momce. I ne sme, onda već osvaja je on. Kako možda ispopadna nadprirodna sila ženu? To mi ne ide u glavu. Valjda muškarac može da je spopadne ili životinja ili žena ili nebitno šta. Ali kako nadprirodna sila može da spopadne ženu? Objasnite vi meni sad. Je li bilo priče, stari? Bilo je priča je bilo napletek. Stari ljudi kažu da se krije po rupinama drveća. Čak imam neki saznanja da ih moj komšija kao zapalio pa našao mast jedno drugo. U selima oko Majdanpeka ima i lovaca na zmajeve. Kod Vlaha zmaj uglavnom nije predstavljen kao zmijoliko biće, već je sazdan od vatre.
postojali su ljudi i dan danas postoje koji isteruju zmajeve tako što znaju otprilike gdje on živi u šupljini nekog drveta i onda se zapali vatra i ta mast koja se nađe iz pukotine drveta, ona služi protiv uroka dece. Ima li u ovom suvom drveću, starom drveću i u ovoj šumi oko vas negde zmaja? Ja nisam ga vidio. Ne. Možda ima, ali ja nisam, nije mi palo na oči nigde. Ali pazite, zmaj postoji i u književnosti, zmaj svugde postoji. Ali ko može da nam objasni gde je taj zmaj? Koga je uhvatio, koga je našao, koga je video, koga je slikao? To retko ko može i da vidi. To je jako retko, zato što sad svi gledamo televizora, niko ne gleda više noću šta prolazi šumom. Homoljske šume kriju još jedno biće. Za neke ona je vila, za neke demon. Šumska majka ili na vlaškom Muma Paduri. Ona može da se pretvori u mladu, lepu devojku, isto tako može da bude starica. Može da bude naviljak sena, može da plače, da se smeje, da vrišti kao malo dete. Ne treba je imitirati, ne treba ponavljati za njom te reči koje ona izgovara. Muma Paduri când vine, nu e bun. În sat se desește și eva, poate să moară vreunul, ori să face un râu. Așa a povestit lumea ai bătrâni de mult. Zbeară, "Ua! Ua! Ua!" și merge. Zboară presus. Ja nisam vidio, i bolje da nije vidim. Moj ćale pokojni, on kaže, vidio par puta. Ja nisam. Ja znam da on osjetu divlje svinje, osjetu lisice, a ona šumska majka, oni ne osjetu. Dosta sad. Mir, dosta. Ej, vidi da pričamo s ljudima. Beži, ajde, beži. Beži tamo, ajde, beži. I mada se o njoj često govori kao o zaštitnici žena, javljanje šumske majke predskazuje nešto loše. Kao dete, dok sam slušala stari što su pričali, ja to nisam verovala. Ali prvo dete, prvu bebu, kad sam imala od pola godine, i čujem grebe. Odjednom čujem au. Ja se uplaši, au, 3-4 puta i čujem grebe. Čuje se dobro dok se sišu dole na ćošak ovako. Ako mi zovemo po vlaški ungeće, na ćošak dole. Na 2 godine moje dete se razboli, žensko dete. Ćerka joj je bila na samrti. Tada je još jednom čula glas Mume Paduri. Ono vrišti, laje, smeje se, svira, kikuće, znaš, smeje se u glas. Tamo dole gde je bila jedna bara, pored reke. Smo se vratili, ja sam, dobro, dete mi je pred smrti, ja sam već slabo mogla i da čekam i da vidim i da čujem, da slušam. Kako su zvali stari čum majka, to je ona što se javi, što dođe smrt.
primjer, pre 20 godina, kad su još uvijek bili ovi stariji ljudi u ovom kraju, svakoga da si pitao, da si pitala, svako bi ti objasnio da ona postoji. Hoće da se pretvara kao mlada u venčanice, da se pretvara u svakojake životinje. Međutim, ja s jednim komšijom smo pričali isto tako, verovanja su naša takva kakva jesu, ono po pitanju nauke. Nauka jača od svega, bar u današnje vreme, 21. vek. Komšija me pita, pa kaže, ako je neko vidio u venčanici, gde kupuje venčanicu, kao u kojoj prodavnici kupila tu venčanicu? Mislim, logički. Žene koje se u ovim krajevima bave vlaškom magijom pominju šumsku majku u svojim bajalicama i tako brane decu od uroka. Ali kada u selima istočne Srbije dođe noć, možda je ipak najbolje ostati u kući, uz televizor.